Kome se tera inat, ne znam. Jer u tim trenucima kad ovo rade, da oni nemaju kontrolu nad sobom. Sve je ovo naše, ljudi moji. Evo ih. Evo ga most, drugi ring. Evo ovaj ugao ovih oba. Ovaj na levoj i onaj na desnoj obali Nišave. Verujem da će komunalac to još tokom dana da izvadi i da postavi tamo gde mu je mesto. Tužno. To treba duboko zabetonirati. Ste videli ovo? Jesam, znači ja ne mogu da, ne znam što smete u znakovi. Šta kažete vi na ovo? Čisto mi interese kao građani. Nemate reći. Budemo ljudi, u nedelju je Vaskrs.